viesti. Čim pogledam ujutru, gutam informacije, novine, portali, dnevna doza sekiracije, naslovi bombastični, je strada crne hronike, ko se ženi, koko mrtvi, terori, harmonike. Hiljadu zašto, ali jedno zato, da li će novi rad da poče Rusija ili NATO? Svaka nova vijest me potpuno zablokira, ali neću da se brinem da mi čuna ne zatrokira. Večeri se tope, kukala na matina, Euroviziju koga ćemo slati, u glavi se roje paranoje, da li dobre vijesti uopšte postoje, ko je koja krvna grupa, da li će progutati nas crna rupa, pjevaj bit će bolje dok se valjamo u blatu, zajebi sekiraciju, čuvajmo prostatu, čuvajmo prostatu. Ovo hina je generacije, živimo od sekiracije, ovo hina je generacije, u šupu civilizacije, ovo hina je generacije, živimo od sekiracije, ovo hina je generacije, u šupu civilizacije. Euroviziju koga ćemo slati, u glavi se roje paranoje, da li dobre vijesti uopšte postoje, ko je koja krvna grupa, da li će progutati nas crna rupa, pjevaj bit će bolje dok se valjamo u blatu, zajebi sekiraciju, čuvajmo prostatu, čuvajmo prostatu. Ovo hina je generacije, živimo od sekiracije, ovo hina je generacije, u šupu civilizacije, ovo hina je generacije, živimo od sekiracije, ovo hina je generacije, u šupu civilizacije. Thank you.
ogirat, a uveče kovina. Kriva si, ali znaš, mentalna sirotinja, čeka nas giljotinja. Ajde, gledaj! Ja.
Vale, vale, tira. Vamos, vale. Ah,
Ovo je najbolji finale. Ja, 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 ja
Cile, daj U dvorani je treće poluvrijeme. Eto mali noga. Pa jebi ga, čovjek biće, dok završi utakmicu ne da prije. Moga sad Bog, šta da radim? Može sve podigraš, imamo da zavljamo, ti se pa sjeti to za pola sata smo imi. Pa eto, ako ćeš. Pa eto. Ovo da idem imi kuć na to. Dobro.
Neće, neće, javio sam ja Arkan da ne puta nikog, ne sam da se ne Simo, Simo, man. Čelavi, gledaj! To ne razovu, da. Vinja, Simo! Moja, ajde! Vinja, tri! Ajmo više! Čuvajte, čuvajte! Bravo.
Pobjedili!
Ma neće se gol skidat ovdje. Samo jedan sekund. Može li ne može? Ne, ako ne može... Znači najbolji golman Tomira je proglašen Ognjen Blagojević. E, maski je malo, ej! Ja ću vam ikon pođe. Ojte! E, ovdje slika, ej! Gledaj ovo, gledaj ovo! Pokraš išto. E, dobro. Najbolji strelac je Janko Kokić i ekipa ekstra prata. Evo ja vas vidim. Ajde, Janko! Eto da ide, eno da tamo. Evo ga, ide, ide! Vareni, vareni! Ne si gube krtali da vam! E, zamijeli ste peha! Jes čuo? Izvinjajte, ste behar, golman ste dal za strijelca. Dvojic golmanom zamijeni. Da vi šta piše na behar? Evo ga golman. Najbolji igrač turnira 4. juli je Mladen Kocić. Može ovamo. Najbolji sudija lično. Ovo dupa do igrača, sve naš. Hvala. Vidim ti ovo on sama. Fer! Fer play ekipa je Teo Kati Čusara. Doći, nije drugo. Možem se išći. Četveroplasirana ekipa je znači Teo Kati Čusara. Ide im pehar i bono 200 mara. Gledaj ovamo. Dobar. Čekaj, šumus tamo. Evo ga. Hvala. Treća plasirana ekipa Ekstra Pro. Ide do mara sad. Ajde, drugoplatice jeste komaš 1500 maraka. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde.
Da, nije, čim da, da, nije. Nije brudno. Ajde, brudno! Uvijek, sedaj. Ne, već, da, da. Što je skada? Ne, da, ovo! Slušaj, Nađo, daj ti držite oko sebe do godine. Držite slobodno kod sebe. Nemoj, to pa ne su. Radio ti za par dana. Naravno. Zna se gdje ima ovakve, napravo će novu tiketu. Koga ti će. Gdje nije nego. Može jedna ovama. Čekaj, samo to crveno spominjamo. Ne, ne, ovaj. Sve ti je odredno. Ovo ćemo, znači, ovo okvirom. Tu, sjedno. Ne, to kaći, ovo naći. Evo, sam preko to, preko ovo. Evo, može. Evo, ovako. Evo ti ovo vam. Koga će zlato? Da, prste. Evo, može. Evo, to, evo. Ti piše ovdje. Piše, ne. Tu sam malo, ej, to. Evo, za ovdje, gledaj. Može. Pa neki. I ovdje. I Čakija. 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 Zetin, Zetin. Tetečen. Evo je seba na selo, žao mi smo ljudi ovdje. Da, da. Vidio se koliko kiša pada, oni ne idu nikdje. Ja, je, a ljudi stoji gore, čovječe. Što kaj, da, kad smo pokizali na penale, kaj, da gledamo piču. Ovi što igra i nekako, oni znaš. Ovi gledaju malo, ovi što gledaju. Evo, ovo sam gledam. Evo, ovo sam gledam. Mogu se čekati na 9 zapravo. Da, čujemo da.
Uspomene nisu skupe. Fotografska radnja Fotozvrle Teslić 065 901 431.